I nastavljamo dalje sa emisijom Prevečere. Govorimo o pesmama domaćim, govorimo o stranim pesmama, govorimo o njihovim tekstovima. Šta je ono što se krije iza tih reči i šta prenosimo generacijama, kako onima koje su već prošali, pre svega mlađim generacijama. Sa nama večeras u studiju Ljiljana Jevremović, tekstopisac, i Seksi Sandra, pevačica. Dobro večer i dobrodošli. Hvala. Zanimljiva tema, nadam se da vam je... Vi kao tekstopisac... 30 godina, sada u novembru, dajsko. Eto, imate i tekako iskustva. Ja, evo, ajde da tako započnemo razgovor. Ja sam ovdje odvojio neke tekstove pesama, uzeo sam i strane i domaće primere. Poznata vam je pesma Moby Dick, Rodit ćeš mu sina kralja kokaina. Da, bila je hit baš u vreme kada sam i ja radila aktivno na estradi, tako da... Jer ono, i tekst je i poznat, rodit ćeš mu sina kralja kokaina, ti rodit ćeš mu decu belu kao sneg, o mama, rodit ćeš mu sina kralja kokaina i tako se ponavlja. Koliko, pogotovo eto u to vreme, ne znam, sjećate koje godine, ne mogu sad tačno da se sjetim, ali... 93. četvrta, tako nešto. U to vreme ovakav tekst, da li on tad opisivao to vreme, kako je uopšte uticao takav tekst u to vreme na omladinu? Pa to vam je kao sa poslovicom onom, nije ko, nije šta kaže, nego ko kaže. Znači nije šta peva, nego je tu bilo i ko peva i nije više kome peva, nego šta peva. Jel me razumete? Više kom narodu peva, nego ono šta peva. Jer ja sam rasla u toj atmosferi kao autor i verujem da nije isto da je on to otpevao negde na zapadu, nego u ovoj našoj divnoj zemlji radnika i seljaka koja je to još na sreću uvek. Zemlja puna domaćina, je li tako? Tako da, ja sam bila u diskotekama kada se ta pesma pevala. I to nije bilo ono, ajde da se drogiramo. Nego je više bilo, vidi, to je neki život tamo možda zanimljiviji, to je zapad zanimljiviji, mi tamo ne možemo, to nismo mi, ali ajde da se veselimo. I to je nešto kao... Odgovara ta muzika, to jest, odgovara... Kako da kažemo, u ambijentu samom odgovara. U samom ambijentu ti kad pevaš u zemlji radnika i seljaka i njihovoj deci, tako, ja znam u kakvoj zemlji živim, završila sam poljoprivredni fakultet, znači, da tačno znam mentalni sklop i Velegrada i tih manjih sredina. Tako da nije to toliko strašno ni bilo, niti je to toliko strašno sada kod nas u ovoj našoj državi. Više je on intrigantno. Intrigantno. Tako je. Da, znači zavisi i to ko će otpevati. Ko nam sluša. I ko sluša i ko će otpevati na kraju. A i Srđan. Srđan je autor. I sam Srđan ne izgleda kao neki narkoman, neki, znaš, ono, teškaš, neka budaletina, izviniš, na izrazu. Dobro, da. On tako ne izgleda. On je fin momak. I kada se sve to spakuje, kad ti pogledaš ceo paketić, to zapravo i nije tako strašno. Da. Kada smo razgovarali isto juče, kada smo radili specijal o Džeju, Marina kada je pisala neke pesme za Džeja, rekla je da ona mora biti dobar, tekstopisac mora biti dobar psiholog. Da pronađe pesmu koja odgovara... Svakoj glavi. Tako je, svakoj svač. Glavu da se izraziš onako kako bi se sama ta glava izrazila i kako bi mu publika verovala. Znači ja nisam mogla, u isto vreme sam, na primjer, radila za Jami i za Zoricu Brunslika po pola albuma. Jami koja je u to, i sada je Ribetina, ali i Bombetina. Tada je bila stvarno. Tada je harala, da. I posebno ona pesma Šibica, je li tako? To je vaš tekst. Ne, Šibica je radila Marina tu, to smo podelili album. Moj tekst je bio tu, Sklanje mi ruke s duše, Pusti me da živim i još jedno, tri teksta. Ali Šibica je baš zapalila. Opet je... Ona nije vulgarna. Sama Jami nije vulgarna. I vi vidite kada ona peva... Drugo bi bilo da neko vulgaran otpeva Šibicu. To bi potpuno drugačije izgledalo. Tako da, da, psiholog, da, za Zoricu Brunslik žena tada u finim srednjim godinama kao ja sada, opet ne možeš njoj da stavi i sa kredibilitetom i sa ogromnom biografijom i tu je velika i odgovornost. Šta ćeš da joj napišeš? To je bio album Dunjo Mirisna. Tu ona pesma Oj Sokole. Sokole je bila pre toga.
tu je Dunjo Mirisna i duet sa Luisom, pokojnim Najsi Najsi, još 4 pesme, Crna reka, čini mi se, ne mogu više ni da se setim, ali opet ne može Jamin da se izražava kao Brunsnik, ne može, ovamo se Evdalinka, ja sam Lackoviću pisala Seksi Seka, bit će puna diskoteka kada uđe Seksi Seka. Znači, morate da se krećete kroz različite filmove. Jasno, evo da se pređemo na tebe, Sandra, da te pitam prvo kako si, jesi dobro, sve u redu? Dobro sam, sve sjajno, sve super, samo tako da i ostane, da. E sad, što se ove teme tiče, ti si neko koji je izvođač, imaš svoje pesme, nastupaš. Kako ti gledaš na celu tu situaciju vezanu za tekstove? Jer često se pominje da ovakvi tekstovi podržavaju satanizam i đavolje stvari, đavolje radnje. Znaš šta, pa prvo, ni moji tekstovi nisu, mislim, ja mogu kažem, nisu normalni su, ali imam te neke škatljive nazive i ne vidim da je to ništa loše ako to neko zna da iznese, ako to nije vulgarno i ako je to sa nekom merom, jer sve u životu treba biti sa nekom merom. A ja se sećam, ja sam 2010. godine snimila Sisu lažljivu. Mene niko tad nije hteo s tom pesmom da... Stvarno? Da, to je ta 2010. Imamo kratak predah, Hacu, izvinjamo se, vraćamo se u studiju, ali imamo kratak predah, pa nastavljamo sa emisijom Prevečere. Nastavljamo sa emisijom Prevečere. Aco, govorimo o domaćim folk pesmama, govorimo i o stranim pesmama i o tome šta znače tekstovi, da li se krije neka skrivena poruka iza njih. Sandra je htjela... Da, tebe smo prekinuli. Pričam, da, u šoku sam. Htjela sam da kažem da ja, kad je pesma Siso lažljiva izašla 2010. godine, to je bilo tabu tema, gde sad neće, u emisiju mogu, ali samo ako je ne znam koje vreme. Sad ću ja da ti kažem zašto. Zato što to ranije nije bilo, ali sad može sve. Ne, mogla je ta pesma, pošto sam ja profesionalac sa druge strane kamere i studija. To nije moglo tada, zato što ti nisi bila ono što si sada. Znači, nisi imala dovoljno dugu karijeru da ti se veruje. E, moguće da je i to, ali... Prerano si malo... Jeste, ali mislim i da ima i do toga što ti kažeš, ali ima i do ovoga što sam ja rekla. Zašto? Zato što jednostavno to im je bilo kao Sisa lažljiva, ono, wow, kao nije, bilo je baš zvuč. Svi to možda nekad prokomentariš, ali nikada niko stavi u pesmu, je li tako? Tako je. Svi prokomentariš ovako kad su uvrede neke u pitanje. Dok ne čuju pesmu, uopšte o čemu se radi. U pesmi se zapravo radi u jednom muškarcu. Koji... Nije Sisa lažljiva. Da, koji je vara. Tako je. A sad ima svega i svačega, tako da to je sad sve postalo normalno. I mislim da zapravo, ako je sad tema da ne možemo mi da dajemo loš primer ako se i peva, recimo, ima toliko pesama koje se pevaju o drogi, ili tako? Evo i Moby Dick, dotakli smo se teme 90. koje godine pevao. Ne može neko da, ne mogu mu ja biti loš primer ako to pevam, ako on to neće da koristi. Znači, to je već sve do njegove ličnosti. Mislim da to nije do pesama šta ko peva. Što se tiče muzičkih žanrova, kada pričamo o tome, na neki način o tome da se, neću da kažem podržava, ali se koketira sa satanizmom i sa svim tim stvarima. Vidi gde je to koketiranje, da, upravo, jeste koketiranje. Ali on to više govori kao pretnju, rodit ćeš mu sina, pazi da tako ne bude, jer si otišla od mene. Jasno, da, razumem. Ali kada pričamo o žanrovima, na primjer, i kada pričamo o stranoj muzici, heavy metal je nešto što se... dugi niz godina prikači za sam pojam bilo koji je vezan za satanizam i za te stvari. Pa heavy metal, dark metal. Da, imali smo i nastupe sa, ne znam, simbolima koji označavaju to. Da, recimo grupa Him ima pentagram samo okrenut, u stvari je hertagram zato što ima srce umjesto tog okrenute zvezde. I to je baš lepa reč što si ti iskoristio, koketiranje, jer upravo to jeste ono što i ova grupa radi. I ja sad ne znam koliko to može da kod, recimo, dece koji ih prate, jer svi znamo da posebno tinejdžeri u tom nekom periodu prate njih, nose recimo njihove majice, oblače se kao oni i razne neke stvari oponašaju te svoje idole. Koliko to može da utiče na njih i da recimo dovede do nekog možda i neželjenog efekta. Nažalost, može. Ne znam kako je u inostranstvu i kod nas, ali to je, pazi, jedan život da upropaste pa je previše. Ali nije u
tako velikom procentu, mislim, kao na zapadu, identifikuju se tinejdžeri, ali mislim da su to, ili je to moja nada, da su to samo faze. Ja, na primjer, imam brata od ujaka, kome je to bila faza, on je sad uspešni arhitekta. I njegovu rođenu sestru u kući se slušala ta vrsta muzike koja je sada profesor književnosti. Tako dakle, da ja ne znam znači. Te primere. Ja da, sam isto slušala. Da si izrazi neki, da, da, evo ti, da. Divno. Da. Ne bih rekao nikad. Ja sam bila ono što mlađi vole da kažu Metallica. Ja bih rekla Mozart. Da, eto, pa, dobro, da. Drago mi je da tako izgledam, ali ja sam stvarno u tom nekom periodu, posebno kad tinejdžeri eksperimentišu, slušala i metal i dark metal. Jeste to bio ventil? Pa verovatno jeste. Ne, zapravo to je lepo. Bio ventil u smislu bunt društva, neki. Tako je, bunt yes. I društvo koje sa kojim pripadno se družila. Određenoj grupi. Tako je, to je zapravo neka stigma što se, kako bih rekla, što se društva tiče. I ne da ti nameće, nego prosto ti se uklapaš u to društvo i pratiš te trendove. Znaš što nas spašava kao narod? To što se međusobno družimo i što su porodice još uvek na okupu, što nismo usamljeni kao u Americi, ja pretpostavljam, pa to ne može da nas uzme toliko pod svoje, nego te drži određeno vreme, ti se isprazniš ventile, iskažeš svoj bunt i onda se vratiš kod mamice na supu ili odeš kod tetke na slavu. Mm-hmm. Znaš? Da. To jeste, da. To jeste i bunt protiv roditelja i protiv tog vaspitanja i možda protiv nečega. Pa se opet vratiš tamo gde pripadaš i ništa ti ne može takva vrsta. A to me onda sad sve ovo što pričamo me dovodi do jednog zaključka, pa želim da postavim pitanje, da vidim da vi šta vi mislite. Da li onda zapravo svi ti tekstovi, pesme, svo što smo spomenuli, to koketiranje, uslovno rečeno, zapravo samo marketinški trik i stvar koju koriste ljudi u muzičkoj industriji da bi pošto poto dobili željene rezultate. Ode određena grupa, dođe nova, određena grupa, dođe nova, takve su im i pesme, nešto nisu nešto pretjerano teški i mudri tekstovi, koliko ja znam, to je nešto, sve to smuti pa prospi što se mene tiče. Dobro, da, ima što se metala tiče, imaju tih nekih dobrih tekstova, sad ću ja malo da branim, nije baš tako. Kada govorimo o grupa Metallica, ona je stvarno poznata širom sveta i pre svega po svojim dobrim tekstovima. Tako je. Interesuje me šta Sandra misli o metalu, jel više prebira, evo kolega sugeriše. Ako sad bude rekla Sandra da je slušala metal kad je bila ja ću... Idećemo da li je slušala metal ili je možda slušala Mozarta. Šta možda ti preferiraš? Šta misliš o tom pravcu dark metala gde se možda izražava taj satanizam? Pa nisam slušala, bit ću iskrena, ni Mozarta, a ni metal, ali sam približnija Mozartu nego metalu. Eto, tako bih ja... Pre bi to slušala. Da. Metal. Kada bi čula neki tekst, recimo, ili vjerojatno ti se desilo da se nađeš negdje gdje možeš da čuješ... Da, bilo je davno, ali ja lično ne volim. Da. Šta ti tu ne prija? Pa ne znam, nisam se jednostavno pronašla. Mene muzika uznemirava. Da kažem, nešto mi je to previše za mene. Vas muzika uznemirava. Ali naravno, da, moguće. Ima ljudi koji to vole, kao što si ti... Evo. Bila. Da se odmah ogradi bila. Ima vjerovatno dosta ljudi i naravno to treba poštovati kao što ja volim, recimo. Dobro, da, ono što se kaže o ukusima, ne treba. Ja moram da kažem da je meni naša rock pevačica Viktorija, sestra od tetke, i da sam ja radeći narodnjake u toku dana išla na žurke sa njom i na njene tezge uveče i provodila noć zapravo sa rockerima. I onda ona pusti meni, jao, vidi ovo, i onda sluša metal i dark metal, slušaj ovaj raf, slušaj ovo. Ja, ona kaže, wow, kako je dobro, uživa. A ja se naježim, znači, kao... Totalno drugačija reakcija. Dobijem poriv da pobegnem. Znači, neko me juri, neko nešto hoće da, nažal, da mi učini tutanje odavde. Znači, bukvalno različito doživljavamo. Da, činjenica... Reci, Sandra. Ne, ja bih se nadovezala na to što ste rekli, smuti pa prospis u današnje pesme. To negde generalno i jeste tako. Ali to je ono zapravo što se i traži negde sad i ova omladina i sad, ne mogu kažem, deca opet za mene, ali imaju sigurno 18-20 godina, što su tek novi, pevaju takve pesmice, ali to se zapravo sada i traži, jer ti sa ozbiljnim tekstom moraš da imaš ipak neko ime i prezime da bi mogu da otpevaš nešto. Ne znam, da, kad pričamo o današnjem stanju na muzičkoj sceni, ne znam uopšte koliko, kad pogledamo ko je popularan, ne znam koliko je
ne znam koliko je koliko je vreme pametnih tekstova uopšte, koliko danas mladi ljudi slušaju ozbiljne tekstove. Da, vidi ja. Šta vi mislite, da li su više navikli na na proste stvari, na brajanje, marke. Šta su ozbiljni tekstovi? Pametni, da. I šta su ozbiljni tekstovi? Od toga ima uopšte danas, ja se to promenilo i u stvari deluje da što su jednostavniji, a razlika između jednostavnog i prostog stvarno postoji, ili zapravo prosti tekstovi, u smislu vulgarni, da li to mnogo bolje prolazi ili šta? Pa vidi, pokojna Marina Tucaković, čija smrt ne mogu da prežalim, znači zato što posle nje ja nisam čula tekst koji mene može da rasplače, retko koji može, njeni tekstovi su mogli. Mislim da je tu stvar u tome što nedostaje u mom poslu dovoljno dobrih zanatlija. Znači ti kad serviraš čoveku nešto, može da bude i prosto, ali na mudar način i ne previše toga, on će to upamtiti i ta pesma može da potraje. Ima pametnih i dobrih tekstova koji su 30% kažeš wow, super, a onda on nastavlja da pametuje i onda menja temu i onda se ti pogubiš i ne možeš to da zapamtiš kao što imaš udžbenike iz kojih lako pamtiš lekcije i udžbenike gde sve tako zbrda zdola da ti ne možeš da pohvataš red i kraj i pasus, šta je ko hteo da te nauči. Da, pa evo ima Buba i Jala, recimo, ove pesme koje, mislim, polovina tih reči se i ne razume, čini mi se, u pesmama kada oni krenu. Ma može jedna da se ne razume, znaš, ali ne može mnogo reči da se ne razume. Jedna čak može da bude intrigantna, da se ne razume, pa da se pitaš. Ja sam stvarno, cela pesma, ono, bukvalno, ako jednu razumeš, si srećan. A ne ako jednu ne razumeš. Pa dobro, izguglaš sada, pa naučiš. Pa dobro, i to je ono sve skraćeno, nešto sa apostrofima, pa nema cele reči, pa onda ovaj pomoćni glagol, pa ovaj, pa onaj, i tu sad... Ali opet to traje 5 godina i čao, mislim. Da. Ili možda kraće. Ima svoj rok trajanja. Ima svoj rok trajanja, naravno. Kao i sve u životu. Sljedeći. Kao i sve u životu. Dobro, da. Ali ima dobrih pesama sada koje ostaju i opstaju. Eto, Aleksandrine pesme će ostati. To garantujem, zato što ih je radio dobar zanatlija Braja. Svi smo mi... Ja ne vidim nekog u toj novoj gardi tekstopisaca ko ume da napravi dobru pesmu, da bude i zanatski dobro. Da, ideja je tu, da odlične su rečenice, da metrika je odlična, fonetika odlična, ali kad ga naređa, brat je slatki, kad ga upropasti... Dobro, za Aleksandru Prijević pričamo. Ne, rekla sam da su to te pesme koje će ostati... Koje je ona pevala. Taj pesama, da. Dobro, Aleksandra Prijević imao ozbiljan tim iza sebe i uopšte mislim da ne bi bilo bitno ko je radio pesmu, da je radio neko ko nije afirmisan, mislim da bi ona imala... Da, ali ako bi njen tim odobrio to, odobrava joj tim koji sačinjavaju... Vrlo iskusni ljudi u show biznisu. Da, ali na njoj se radilo dugi niz godina. Da, imala je dobre predavače. A kako gledate, doduše, evo sam za tebe da pitam, kako gledaš na trenutnu situaciju na muzičkoj sceni sa popularnim izvođačima? Da li ti prija ova nova gasenska muzika? Da li ti prija, kako ti gledaš na ove nove... popularne izvođače, tekstove. Ajde da se osvrnemo na tekstove. Iskreno ne, ja pola njih ni ne znam. Baš sam sedela skoro negde i sam, rekli su mi za tog nekog pevača koji si čula pesmu i sad taj pevač kaže, nemam pojma, rekao, ko je to? Ma daj, kaže, ti nemaš pojma, kaže, ja koja se ne bavim muzikom, pa znam. Znam Singericu, jer je on komšija moj i znam eto njegove pesme, a ovo ostalo sve novo što se pojavilo, znam, čula sam za Breskvicu, ali nemam pojma ništa šta peva. Da li bi mogla ti da otpevaš neku takvu pesmu, recimo? Da li sada ti neko ponudi? Ja iskreno ne znam šta Breskvica. Aha, nisi čula pesmu. Ima dobre refreni. Sam čula, ali sam čula recimo da devojka lepo peva. I to mogu da je pohvalim, da peva dobro, to sam čula, da, neki nje nastup. Ali evo, na primjer, ti sad do... spremaš svoje nove materijale u pripremi si, na primjer, da li tekstove, da li ćeš birati tekstove koji su približni tome, da li bi onda morala da istražiš šta rade novi popularni izvođači, da bi, ili ipak imaš svoje, ono svoje čega se držiš i na tome insistiraš? Imam ono čega se držim, ali se ne držim po svaku cenu. Mogu ja nešto i da promenim, ali tačno moram da, ja znam tačno u stvari šta bih ja htjela, kako ta pesma treba da izgleda. Da li ima nešto što ne želiš, recimo, da ti otpevaš o svojim? Ima ta pesma koju si spomenula pre par godina, što niko možda nije želo i ko nije pomislio da će da otpeva, ti si otpevala. Nije da nije želo, pokojna Ksenija Pajić nije trebala da je otpeva, da. Ali
Da, i komentari su zapravo usledili dok nisu čuli tu pesmu, da zapravo postoji, ali da li ima neko ograničenje koje bi ti sebi postavila, da ima nešto u tekstu što ti ne bi žela da otpevaš? Naravno da ima nešto što ne bih ja prosto mogla da iznesem, nešto što prvo nikakvu vulgarnosti ne bih pevala, a drugo da nije vulgarno, nego jednostavno ako mi ne leži. Prosto moram da mi pesma leže, da ja čujem, da osetim i da vidim da li ja to mogu da iznesem. Džabe meni i dobra pesma ako ja ne mogu to da otpevam. Da. Mm-hmm. Mislim, ako mi ne leže, jednostavno ne mogu da otpevam, nemam emociju za to. Vidi se po tebi da li pesmu voliš ili ne. Da. Mada, dok sam ja radila i od ranije, pesme su birali uglavnom producenti i menadžeri. Zato što menadžeri iskusni znaju šta se dešava na terenu, pevač se apsolutno ništa nije pitao. Znači, ja odradim za Zoricu Brunslik 5 pesama i sad kao 6, odlučeno je da ja radim 6 i ja kažem ja ne mogu. Ćao, đaci, ovo što sam mogla kratko vreme neku u Soniju dobila, je u Soniju baš termin da se to snima, njihovom studiju. Rekao, ne mogu, nađite nekog drugog. Ma moraš ti, jel mora? Rekao, nemam ideju, moraš. Ja napišem, znači, ode ljubav ta, sad smo tuge dve, dete od 5 godina bi ona sastavila. Mm-hmm. Izvolite, tražili ste, ja, meni mozak više ne radi, ni srce, ništa, umorna sam, ćao. Znači, za 5 dana spakovati pol albuma, previše mi je. I oni zapisaše tekst i sada dešava se, dolazimo i preslušavamo sve kako je to ispalo. I kaže, meni Kemiš, kad je ta pesma bila... I dobro, kako ti nije bilo sramota napišeš ovaj tekst? Rekao, Miro Ljubav, kako si bilo sramota da snimite ovaj tekst? da. Ali, u narodu je to prošlo ovako. Mm-hmm. Neće ljudi da razmišljaju, napiju se. Šta on ima da razmišlja od ono 16 reči, ćao, brale, ali pravih i zdravo voze. 16 koje se ponavljaju više puta. Da, uništi mi i ode, ljubav. Imaš ti mnogo velikih hitova koji su zapravo vrlo jednostavne reči. E, to sam htjela da pitam. Kada govorimo zapravo i o tim skrivenim porukama i to što nose tekstovi, to su, u tim tekstovima mora da postojete neke jake reči, kako bi ih nazvala. Postoji neki skup reči koji prosto mora da se nađe u pesmi da bi ona bila hit. Ne, samo da se poklopi. Kao što ste rekli, ljubav, duša, dvoje, zajedno. Ne, moraš da, ja sam baš težila tome da se razlikujem. Naprimjer, kod Mileta Kitića sam napisala, ajde, odradila sam 5 pesama i 6, ajde da se pustim kao poeziju Bosioče. Mm-hmm. Da ja se ja unesem kao pije, sam dobila nagrade, literalno kao pesnik. I Bosioče i tako dalje, kaže Mile, dolazi iz inostranstva. Preko Mile, kako, super, sve osim one Bosioče. Šta je bilo, kaže, dolaze ljudi, naručuju Bos otac. U inostranstvu ljudi ne znaju šta je Bosioče. Naši Srbi ne znaju baš dobro jezik, ne znaju dobro padeže i Bosioče znači Bos otac. Ja sam posle napisala pesmu neku sličnu, koja se radi o siročetu, nije važno, ali moraš da vodiš računa o tome šta neko može da apsorbuje. Znači, imamo mi ljude koji ne znaju dobro srpski, a moraju to da otpevaju, znači bit će im komplikovano. Tako da što se tiče traženja novih reči, možeš da se rasprostreš u pop muzici, ali u narodnoj ne toliko. A pričali ste da ste sarađivali sa velikim imenima na našoj sceni. Da li ste možda sarađivali sa Draganom Kojićem, Kebom? U smislu da ste pisali za njega? Nisam htela, zato što je on meni nekako uvijek bio isfoliran. Znači, isfoliran. Ja sam gledala tada, na primjer, PGP RTS je imao top listu hitova od 10 hitova i obično je jedno 4-5, pola top liste sam ja bila u neko doba i onda ja, naravno, volim da odgledam šta sam uradila i da gledam svoj uspeh na ekranu, da se dičim sobom. I onda se on uvek nađe tu i kad je on onako isfolirano, ja promenim kanal. I uvek me je nerviralo kad je on na top listi. Međutim, u neko doba mi se javio da sarađujemo, ja nisam htela, rekla sam mu, kao imam mnogo posla na nekoj drugoj strani, nemam vremena ja za tebe. I on je molio, kumio, zvao, toliko je bio dosadan da sam ja na kraju njemu rekla, ajde snimi iz mog omiljenog filma Sabirni centar, Anica Dobra peva Cveta Trešnja. To je moja omiljena pesma, Dragan Kojić jako lepo peva, da se razumemo. Odlično, da. Da. Jedan od najboljih vokala na Balkanu, ja ne znam, je još neki vokal na svetu koji je sličan njegovom vokalu, iskreno rečeno.
ali nekako mi nije senzibilitet koji mi je odgovarao. I on je snimio pesmu Cveta Trešnja i dopisao neku strofu i potpisao mene na albumu. Jer tada je bilo, mislim i sada, imati moje ime i prezime na albumu, znači garanciju kvaliteta. Ne, nisam ja radila za drugu i treću ligu pevača, ne. Mm-hmm. I on je napisao u 1001. naletu na moj privatan i poslovni život, mi je doneo kasetu, ja vidim moje ime i prezime. Kao, evo ti da se kao iznenadiš, kao, znaš, ono, kao da ti bude super, da budeš srećna. Imam lepo iznenađenje za tebe. Ja kad nisam umrla, čoveče. Rekao, šta si moje ime, Zoran Simjanović? Šta sam ja ovde pisala? Ja sam napisao, ja sam te potpisao, to je bila tvoja ideja, kao. Poslušam, ja upropastio pesmu, znači, bilo je te... Ima i upropašćavanja pesama. Mm-hmm. Da, da, da. Sandra, kada pričamo i o poznatim izvođačima i o dobrim tekstovima, da li možda ima neko s kim bi ti voljela da snimiš duet? Pa sigurno da ima, da. Samo što sad nisam razmišljala ko bi to mogao biti, ali sigurno da ima i od muških i od ženskih kolege. Evo, ja ću ti napišem duet sa Draganom Kojićem Kejbom. Evo ga, poštovani gledalci, kako se dešavaju saradnje. Aco, kod nas u emisiji Pre večere, premijerno izvođenje. Da, može. Koja bi to pesma bila? Kad smo rekli da dobar tekstopisac mora da bude i pomalo psiholog, koja bi pesma Sandri odgovarala? Samo meni ili... Pa može i duetu, ali kako god. Ali ovako, na prvu loptu. Večno bih te kleo, ali ne mogu. Dobro. Ima smisla. E, a ono što sam htio da pitam, što me zanima, kada pišete tekst za nekoga, jel dobijate instrumental, pa na osnovu instrumentala sklapate tekst? Ma ja sam takav profesionalac, čovječe, da ja dobijem gotov aranžman. Znači, to me zanima. Dobijete muziku, pa na osnovu muzike pišete tekst. Da, nekad na početku kad sam radila, bilo je uz klavijaturu, posle su već i aranžman, zato što sam se već izveštila da, mislim, profesionalci kao što su Braja, ne znam, Opačić, ja ne znam, sam sebi radim muziku, pa moje kolege koje su baš surovi profesionalci, čak ja dođem u studiju da odradim tekst. Dešavalo se i to. Evo je melodija, mi smo je našli, mi smo je izabrali, dođi. Ja u studiju odradim tekst, ali pre toga ono prelistam po telefonu ili po, molim poštovnog nalazača da mi vrati telefon koji mi je ukraden. Da, dobro. Ima nekako dobrih ideja. Pitao sam vas za ovo, zato što me zanimalo da li tekstopisac napiše, piše stihove, pa piše stihove na gluvo ili suvo, što se kaže, pa onda dobija set nekih instrumentala, pa kao, ovaj tekst bi odgovarao. Znači, to ne funkcioniše tako, nego dobijate kako, melodiju. Kako, kod koga? Ja, meni mnogo pomogne melodija. Melodiju, pročitam spektar emocija u samoj melodiji, vidim za koga, to mi je još lakše treba da radim, šta taj može da iznese i meni nekako, hvala Bogu, ide. Prelistam ja, imam ja neke svoje blokčiće, sveske, papiriće po kući, gde ja kad moram da budem dobro naslušana muzike, da ne ponovim nešto što je neko već rekao. Jasno. E, tako, zato su mi ostali Udahni duboko i Vetrovi tuge po 100 godina i Piroman kod Rajovića, znači moraš da nađeš nešto što neko do tada ili spretne emocije. On je sada po toj pesmi i iz ovoga Boban Piroman, tomu je postao nadimak iz pesme. Koliko se često dešava da eto jednog izvođača obeleži ta pesma, ne samo da mu postane nadimak, nego da ga to prati stvarno celog života? Pa mi smo to i tražili, on je već, ja mislim, nekoliko emisije je rekao da mi smo već napravili album i postavili temelje njegove karijere i stvarno nam je falilo. To se kod nas kaže metak u glavu, malo je nezgodna kovanica, ali žargonski rečeno metak u glavu, ono što će da privuče pažnju nekome. I sedeli smo u kafiću, Kobac, Marko Kon, Rajović, ja i Darus, hrvatski kompozitor, i kao šta bi to moglo da budi, i ja kažem, ajde, ovu ideju imam. Setila sam se, imala sam je kod kuće za nekog drugog pevača. Da, za Rastka Jankovića, kad smo hteli da nešto, rekao, ipak mi je on mekan za tako nešto, da za izvesti. Fin je on za tako neku reč. I tako je ta reč ostala. I oko toga smo mi bukvalno na licu mesta napravili celu pesmu i rekli smo, to je to, tako će se zvati album, i roka je ono. Da. Odradili muški. Ja sam znala da to nije nešto
Bog za koliko vredna u smislu literarnom i tako pesma, ali nama je trebalo to da on privuče pažnju. Da. I privukao je, da. I privukao je, i to je bio cilj. Onda je mogao da radi sa svojom karijerom, šta hoće. Jasno. Da pravi razne varijanti, da budu i literarno važni, jeste, značajni. Jeste, na drugom albumu smo Rođe i pokojnja odradili Puklo srce na komade, to je bilo, već smo tu mogli da se... Da se eksperimentiše, da, da se radi. Da, i da se raširi. U tom pravcu kom on želi. Kada govorimo o tom privlačenju pažnje, i malo pre smo se dotakli malo te teme, koliko je... Važno da jedna pesma privuče pažnju, u smislu šta ona treba da ima da bi privukla pažnju? Ili se to ne zna od pesme do pesme? Ba, znaju profesionalci. Znači, ko hoće znači, od dobra, mojih kolega melodija. Da bude... Evo, Seksi Sandra će odmah privući pažnju, zato što ona ima već to Seksi, bila je dovoljno hrabra da uzme taj epitet, prefiks, kao svoje estradno ime. Da, da, znači dobra melodija, ritam da bude... Ma, sve može da bude i osrednje, ali da se nekako... to je ezoterija, ljudi moji. Da. Ali dobri poznavaoci estradnih prilika tačno znaju, i moje kolege zanatlije, mi tačno znamo ko je kome šta i zašto, da kažem, uradio. Da. Ko kome nije zbog koga hteo da da hit, ko je kome podvalio, ko je kome želeo da napravi... uslugu ili ustupak, znači to je za nas profesionalce otvoreno kao znači bukvar. Ima i toga. Da. Nisam znao. Aco, kada govorim o ovim temama, prosto ne mogu i tebe da ne pitam, iako si ovde zajedno sa mnom u ulozi voditelja, često voliš da pišeš pesme kada je reč o repu. Koliko tu ima satanizma, da li tu ima satanizma? Pa, što se repa tiče, postoji više vrsta repa, to su ljudi danas i to ono što mi se sviđa naučili, da postoji i trap, da postoji i drill, da postoje razni neki pravci. Rep kojim sam se ja bavio je klasičan boom bap rep, onaj stari rep koji je rađen 80-ih, 90-ih godina. Što se tematike te tiče, ta vrsta muzike je nestala negde 2014-15. Kad se pojavila elektronska verzija repa, to je trap. Mogu li da čujem nekoliko stihova? Pa može, ali ne... Ja sam baš znati žena. Ne možemo sad, ne mogu sad uživo, nisu baš primerene reči za... Ima neki stih koji je primeren. Sad da se setim, posle 15-16 godina bavila repom, ne mogu da se setim. Vidiš, se samo ne... Ne mogu da se setim, ali tematika kojom sam se bavio dok sam rep radio... uopšte nije imala veze sa satanizmom. Mogao je da đavo da se kao lik ili nešto koristi kao u stihovima. Pa da, to je đavo zapravo. Tako je, ali nikad nije bilo u svrhu koketiranja ili ti bilo kakvog, ne znam, obožavanja. Znate šta, mi imamo jako veliku sreću da naša muzika, to je moje mišljenje, ne utiče toliko loše na mlade i tekstovi ne utiču toliko loše na mlade zato što smo mi đavola stavili na takvu marginu, tako smo ga ismijali. Pa evo ti pesma, Đavolu bi dušu dao za merak, znaš, ono, daješ nekom tamo koji... Jana Nikolić, Đavo je opet u gradu. Ma, koliko hoćeš pesama, znači, za nas je Đavo nešto... Ma, za nas je Đavo bre smešan. Da, da. Čak i kad neko kaže da je Đavo ili tako nešto, daje mu se na značaju, kao da je nešto važnije. Pa ja, sad kad ste to spomenuli, to je stvar koju sam izdvojio. Najbolji trik koji je Đavo izveo bio je da ubedi svet da ne postoji. E, Srbe ne može da ubedi da postoji. Dobro. Jer da postoji. Tu je. I tu je da ostane. Kada smo se dotakli te rap scene i rap pesama, htjela sam da pitam Sandru da li bi ona nekada, recimo, mogla da odrepuje nešto ili da bude u tom pravcu, da... Pa možda bih i mogla, da. Nikad nisam probala, možda bih i mogla, ali opet, kažem, ne privlači me, ali bih mogla da pokušam, što da ne. Neki novi izazov. Novi izazov, da. Koji je ovo žanr generalno, gde spadaju tvoje pesme? Da li bi mogla da bude neki suvi narodnjak, neki sevdah? Moje pesme... Ne, da li bi ti mogla da pređeš možda malo? Mogla bi da pevam, ali ne bih mogla da pevam suvi narodnjak, tipa Dvojke i tako, pričamo o tome. Ne. Sad naravno mogu da pevam, ali sad Dvojke i to da snimam, da se prebacim u to, to nije za mene. Htio sam samo uljeljeno da kažem, ne mogu sad da se setim jednog stiha, ali ja to radio sam pesmu Nenadu Aleksiću Ša, April se zove, pa poslušaj. Hvala vam što ste bili naši današnji gosti. Hvala vam.